Ćao Sime, danas pravimo jednu super tortu. Ja je zovem super torta zato što je to torta koju svi vole da jedu i odrasli i deca. Ono što je jako bitno je da je torta za koju sam ja potrošila otprilike sve ukupno nekih 820 dinara, znači jeftina je. I jako je ukusna. Znači, kao što vidite na stolu, zaista ovde ima svega onoga što svi volimo i plazme i jafa kekse i evrokrema i crne i bijele čokolade. I šlaga, tako da možemo početi tako što ćemo prvo reći šta zapravo vama sve treba za ovu tortu. Ovde imam 500 odnosno 500 ml šlag krema, 300 g plazme mlevene, jedna mala kisela pavlaka, to je znači nekih 45 g, ja mislim, 150 g jafa te keksa, jedna pomarandža odcedite, znači naciđena. Jedna bela mlečna čokolada. Ja uzmem u zdravoj hrani ove čokolade za merenje. Meni su super. I skroz mi je okej za ovu varijantu. Odnosno ta, jedna crna, ta, jedna bela mlečna čokolada, to je 100 grama. I treba nam takođe i 200 grama isto takođe crne čokolade za mlečne. Znači ja to isto sam uzela u zdravoj hrani. Tu varijantu, možete naravno uzeti kako hoćete, možete uzeti Milka ako želite, ali ja sam uzela ovako, pa mislim super će izgledati u svakom slučaju. Treba nam 100 grama eurokrema i 125 grama margarina. Pa možemo prvo početi tako što vam treba jedan kalup, trebaju vam dve zdele. U jednoj zdeli ćemo da mutimo šlag krem. Prvo što ćete da uradite je da u jednu čašu odvojite otprilike nekih pola čaše šlag krema. Znači to će nam trebati nemućeni šlag krem za kasnije. Znači torta se sastoji od više filova i prvi fil će biti, znači umutimo šlag krem koji od toga ćemo da u jednu posebnu zdelu stavimo plazma keks, dodat ćemo 4 kašike šlag krema, otopit ćemo margarin i 100 grama čokolade i dodat ćemo naranđu. Od toga ćete, od te čaše naranđe, da odvojite 4 kašike naranđe, treba će vam još za kasnije. Pa, možemo početi. Se margarin topi sa čokoladom, odmah ćemo da izdvojimo dve kašike naranđe u jednu posebnu čašu. A ovo ćemo da ostane, pošto će nam trebati za ovaj fil. U ovu zdelu možemo da odvojimo na 4 kašike šlag krema. Topili smo čokoladu i margarin i tu ćemo sad sjedinimo sa plazmom. Kada to sve dobro izmišamo, odmah ćemo to da prebacimo u kalup. I kad stavimo u kalup, kalup odmah stavimo u frižider. Ako kako budemo pravili fil po fil, izvedimo iz frižidera, stavimo u kalup i vraćamo u frižider. Thank you.
mene kada smo prebacili tu prvu koru u pleh, ja ću ponovno da iskoristim ovaj isti tip, ovu istu šerpicu, bezdelicu, s obzirom da je nisam prala, kao što vidite, nema ni potrebe. Znači sad mi treba 5 kašika žlaga koje ćemo da pomiješamo sa eurokremom. I to nam je drugi film. To pomiješamo, ponovo izbacimo, izvadimo iz frižidera našu tortu i premašemo i vratimo u frižider. Čitava procedura. Ih kako god vama odgovara, ja ću ovako neke sitne kockice. Stavljamo 4 kašike šlaga. Treba nam jedna čitava mala kisela pavlaka. Kašike naranđe. Sve to sada izmešamo. Izvadimo našu tortu iz frižidera i prebacimo i ovaj film preko. Pre nego što premažete sljedeći fil, možete odmah da stavite bijelu čokoladu da se otopi. Sa preostalim šlagom spajamo i belu čokoladu i mešamo i tu će nam ujedno biti posljednji fil. Možete također ponovo na vreloj vozdi da stavite drugu zdelu ili opet ovu zdelu, da stavite crnu čokoladu, 100 g crne čokolade da se otopi. Ukoliko vam je tekstura čokolade lepljiva, slobodno možete dodati koju kapu ulja, ja sam to upravo radila, da bi lakše mogla da ovako pokupim. Znači odmah mešamo to, dok je tečno, sa šlagom i naravno prebacimo preko torte, stavimo u frižider. Ostaje nam znači glazura, tamo topite čokoladu.
ali ovaj puta čokoladu topimo sa ostatkom ovog šlaga koji smo odvojili u startu. Što vidite, ja ni ovu staklenu nisam oprala, znači sve koristim, ništa ne pere, nema potrebe za pranjem. Znači sa tri izdelice, eto jedna staklena i dve plastične, napravite čitavu tortu. M je brzo, M ne stvara puno suđa, koliko toliko može. M je skupa, a preukusna i orakovo prilično izdašna torta. Znači glazuru čekamo da se otopi, prebacimo preko torte, u frižider stavimo, minimum 3 sata treba da odstoji pre nego što se konzumira. Možemo da stavimo u frižider, da minimum 3 sata.